Pozdrav, Alfa Romeo 156, drugi deo. U nastavcima, auto i dalje neće da upali. Prikazao sam u prvom videu da je bio problem sa računarom, minus računara i instalacijom na samom računaru. Sada idemo na drugi deo. Evo, samo sam htio da pokažem. U stvari, krenuo sam da ispitujem da li pumpa ima napajanje. Pošto nisam čuo pumpu, pokazat ću vam posle ispitivanje releja i svega ostalog. Pogledajte ovako. To je neko od kolega ostavio samo. Eto, sad ćemo vidimo dalje šta se dešava. Pa ćemo da vidimo da li ćemo da upalimo auto na kraju. Uz pomoć dijagnoze izvršnika sad ćemo da čujemo rele, da li se čuje, odnosno da li radi. Da li komanda iz procesora motora daje signal na releju da bi rele mogu da uključi. Kao što ste čuli, relej se čuo. Što znači da bi struja sad trebala dođe do pumpe za gorivo. Naravno, malo pre sam pokazao kako sam demontirao sedište i ostalo. I samo vam pokaže neko od kolega šta je radio. To je bilo zamotano u traci. Izvlačio je minus. Verovatno da minus mu je pravio neki problem. Ali jedno po jedno. Evo da vidimo da li pumpa ima preduslov da li dobije struju. Kao što vidite, pumpa dobije struju. Sad, pitanje je da li pumpa dobije minus, pa je neko ovo ostavljao kratko vezivo. Sada ćemo da ispitamo i to. Vezali smo plus, znači onaj plus koji dobija pumpa od releja. Sada ćemo da ispitamo minus. To je ova crna žica ovde, a neko je kratko spojio ovde. Iz kog razloga? Verovatno da imamo plus, pa je minus, pa je kratko spajao. Međutim, kao što vidite, da minus ne dobija pumpa i zato neće da radi. Ja sam dalje ispratio žicu, ona ide ovdje, vidite, kratko spojena, pa ide skroz ovamo. Međutim, gubio se trag negde napred. Sada ćemo da ispitamo, odnosno da utvrdimo gde može da bude problem u instalaciji ili već šta. Pokušao sam negde na strujnim šemama da nađem, ako mogu da vidim gde odlazi minus ili gde se vezuje. I sada ću vam pokažem jednu zanimljivu stvar. Ovo je rele pumpe za gorivo. Ona ide na pumpu. Pumpa dobija plus i pumpi treba minus. Minus, mislim sam da ide direktno, da je vezano negde na šasiju ili već šta, međutim ne. Ide preko nekog prekidača. To je u stvari onaj prekidač u slučaju, ne daj Bože da auto se prevrne ili tako nešto, on preseče minus pumpe, da ne bi slučajno gorivo izlazilo i došlo, ne daj Bože, do zapaljenja ili tako toga. Sada ćemo prvo nađemo taj prekidač, pa ćemo da vidimo da li je sve u redu. Pronašao sam prekidač za prekid pumpe. Nalazi se ovde ispod suvozača. Evo ga ovde. Svi dobro, mislim, znamo kako prekidač radi. Ima 3 pina. Ali, šta sam našao zanimljivo? Instalacija je gorela. To može, ako može da se vidi, ali mislim da se vidi dobro. Sada je pitanje zašto se to desilo. Moralo bi da se dalje da se rasturi. Da li do prekidača ili je neko napravio, što bi se rekao, neki kratak spoj. Kratko sam spojio prekidač. Kratko sam spojio prekidač. I da vidimo da će dobijemo minus na pumpi. Minus sam izveo ovde, da bi se lakše vidio i kao što vidite, dobijemo minus na pumpi kad kratko prespojimo ovaj prekidač. Zato neko od kolega izvlačio je žicu tamo za minus. Ali eto, vidite, nije obratio pažnju na
da je instalacija gorela. Ali vidite, evo još jedno, sad sam odspojio. Pogledajte, i dalje imamo minus. Znači, ova dva kabla su se definitivno dotakla negde. Evo sad ću da ih mrdem pa ćemo da vidimo šta se dešava. Evo. I kada ih mrdem, on prekida. To ne bi trebalo da bude ovako, zato je i stavljen prekidač. Zato je stavljen ovaj prekidač za u slučaju, ne daj Bože, neke nezgode, dođe do prekida pumpe. Sad ćemo da vidimo da li pumpa radi uopšte. Stavio sam flašu da vidimo da li imamo dovod goriva. Kao što ste vidjeli na trenutak, gorivo dolazi. Evo, ops, izvinjam se. To je to, ništa, samo nam ostaje da sve vratimo kako treba i da vidimo da će auto da upali. Trenutak istine, da vidimo da će auto da upali nakon izvršenih popravki. Nadam se da nema part 3, odnosno treći deo popravke. Da, auto je upalio. Probleme ste vidjeli koji smo našli na autu. To je to. Pozdrav, vidimo se. Cijelo video možete vidjeti na YouTube kanalu. Pozdrav!